Veliki okršaj Nikola Grujić-Gruj je ušao u sukob sa Milanom Mimom Šarac pošto smatra da se ona bavi najstarijim zanatom iako ga je sve vreme ubeđivalo u suprotno. Imam da ti kažem nešto zato što si bezobrazna i meni su rekli ljudi, vi koja gruja. Šta radiš onda sa mnom? Ajde marš, skloni mi se sa očiju, ne želim da te gledam, skloni se, vikala je ona. Samo ti objasnim, rekao je on. Glup si kao k, rekla je Mima. Ja sam ti rekao da tebi verujem. Neko je ušao ovdje i meni je to rekao. Ja sam rekao da hoće samo da me poremete, rekao je Gruj.